Amna Jusić iz Tuzle i Semir Đanković iz Novog Pazara. Kreće prva Amna, koju tata verno prati i navija ovde za nju. Dobro večer. Dobro večer. Zana, dodirni mi kolena. Hej, moja dušice, izbaci bubice i svoje lepe, lude, plave glavice. Ne budi dete, obuci papuče, dodaj mi jasnuće, nežno me zagrli, ponašaj se prirodno. Skuvaj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Hej, moja dušice, ostavi lutkice koje te juri, stalno ti dosađuju. Ne budi dete, kupi mi haljine, srebrene lančiće, crvene maline i kartu do Amerike. Znamo se skoro, već 10 dana, daj mi svoj auto i ključ od stana. Hej, na sveže mleko miriše dan, ti se pevaju na sav glas. Jutro niše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Hej, plavo nebo žuri u stan, žuti leptir mazi moj vrat. Jutro niše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Pesma koja je nastala dva puta koliko je večerka stara, prilike. Pa tako. On ima 21, jel? Jest. A ova je nastala pre 41. Dvije. Hej, na sveže mleko miriše dan, ptice pevaju na sam glas. Jutro niše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Hej, plavo nebo žuri u stan, žuti leptir mazi moj vrat. Jutro njiše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Hvala, Amna, hvala. I studno se prebacujemo za Novi Pazar. Semir Đanković, u pratnji ovde, tu mu je majka, tu mu je supruga, tu mu je brat i tu mu je sestra. Kako ste, ljudi? Super. Dobro. Navijam. Jel šaljite pozitivnu energiju? Naravno. Aco Pejović, prva pesma, Sve ti dugujem. Semir je to pripremio zajedno sa Cecom. Traži svoju šansu. Scena mu je već dobro poznata, bije u takmičenjima. Sada iskoristi sve što zna i ume za ovo. Jedina moja srećo, sve moje najbolje. Polete ove ruke u grene odole. I kada nekud odem, sve tebi vrati me. Al nema mine luke za stare brodove. Neki se ljudi nikada ne promene, jer se čak koga hoće, njega dodirne. I koliko god sam grešan, još život voli me. Kad ostala si sa mnom sve ove godine, ja svoj more plovim, putujem, sve manje tugujem, sve više ludujem. Jer znam da neko kući čeka me, šta bi da nemam te, sve ti tugujem. Ja svoj more plovim, putujem, sve manje tugujem, sve više ludujem. I ovi bora neka stid me je, ničim te ne zaslužuje. E, dobro, dva glasa za Semira. Idemo dalje, ponovo se vraćamo do Tuzle. Mlada Amna Jusić peva pesmu Janoš. To je i Drena pevala isto. Takođe prije. Pre x godina. Lepa Drena, slatki grek, Janoš. Druga pesma koju nam donosi devojka iz Tuzle. Sretem, ah, moj lepi, dobri Janoš, zvestice, mesec pun, želim opet u taj varoš, put bez,
prošuti me, ako ne šali, tad poljubi me, udri žicu gdje za golice mi sve. Tata, kako možete tako da budete mirni? Vi u sebi u stvari igrate. Jeste, godine iskustva. Janoš, Janoš, čartaš, čartaš. Janoš, Janoš, hoj, ra, hoj, ra. Hoj, ra, bravo, bravo. Za sada dva glasa u igri. Ajmo dalje. Semir Đanković. Pesma Darka Radovanovića. Dukat. Moj dan. Sjajna pesma. Malo se i Semir razodeno. Ej, kako ti je sad u novim gradovima? Da li zovu leta je zime moje ime? Ovde se po starom baš poručim nekom masaž. Ej, pa mi odluta pogled u daljine. Ej, čuvam ja dukatu ne trima i želju jedina da osvaneš u zoru kuljom na mom prozoru. Što šaljemo više pozitivne energije, to se tamo reflektuje na glasove. Da vidimo, 4-2, 4-2, 5-2, da vidimo 4-2, 3, 4, da li će se još malo promeniti, vidim da se nešto dešava, 5-3, 5-4, 5-4, baš ponovo, 5-4, niko direktno, 5-3. Dakle, situacija nakon ovog para, pozdravi Mamno Jusić iz Tuzle, Bosne i Hercegovine, na poziciji 1, njen mentor Marija Šerifović, dobro nam došla, Amna, kako i Semir Đanković. Kako 4? Ja se izvinjavam ako se još nešto promenilo, dakle... A neko je ugasio... Ja. Da. Dobro. Dok sam onda izgovarala imena. U redu. Izvinjam se, Mili je kasno upalio, pa sam onda ja kasno izgasio. Dakle, sve jedno svakako je baraž mnogo od nemenja. Dakle, pozdravimo i Semira Đankovića iz Novog Pazara. 5 glasova. I čućemo i tvoju mentorku Cecu na samom kraju. Dobro, Đole, izvoli brzo. Mislim da je morala da se napravi razlika u korist Đankovića. Đankoviću, dobroveče, jer mislim da si bio intonativno mnogo stabilniji. Hvala. I rekao bih da je ovo jedan od tvoja dva najbolja kruga koja si imao u ovom takmičenju. Konačno sam ti čuo taj metal u glasu. Konačno si se malo rasteretio. Bio si mi prisutniji i svaka čast na tom. Dobro, hvala. Kandidatkinja, broj jedan, ja se izvinjavam. Morao sam da povučem glas iz prostog razloga, jer mislim da u prvoj pesmi je bilo jako puno klimavih stvari. Drugu pesmu, kad si krenula, sve je bilo u redu. Dobro, dobro, Čole, nećemo dalje. Bosanac, izvoli. Ja se izvinjam, ja sam morao glasati. Eto, na ovo Đoletovo ovako obrazo. Bili ste fini meni, onako, solidni. Dobro. Da vidim šta kaže Ana. Ma, evo, gledam... Ček, gde sam se? Aha, evo, kod Amne i kod Semira. Ma, meni je Amna bio malo dosadan, taj tvoj repertoar. A Semir mi je pokazao veću borbu. Mada i ti, Amna, si se borila, ali igrom, glasom, nisam zadovoljna. Dobro, Viki? Meni je večeras prednost Đankovića svakako i
Mislim, glupo je da komentarišem i da stalno ponavljam jedno te isto. Ja se izvinjam, ja sam prehlađena pa dobro, pričam tako kako pričam. Ali mislim da je Đanković trebao 6 da dobije, ali dobro. Dobro, tako Snežana. Tako je večeras. Đanković je mnogo bolji od Amne bio večeras. Amna jako puno falša je bilo i u prvoj i u drugoj pesmi. Divno izgledaš, igrala si, sve je super, ali pevanje nije bilo dobro. Dobro, Mili? Mili je opet obrnuto dao? Znaš šta, ja iskreno moram ti kažem, meni dao bi prednost Đankoviću što se tiče samog izvođenja, ali nijedan i drugi kandidat nisu bili za direktan prolaz. Zato nisam htio nikom da dam, ali kad sam vidio da ona ima malo glasova, sam na kraju dao. Maro, ko je sve producent danas, ja ću se roknem. Ne, ti trebaš da budeš producent. Ne, pa naravno, nemaš pojma. Pa kog si ti producirao, brate? Muzika se sluša, muzika se ne gleda, razumeš? To moraš da naučiš. Šta da naučim? Da se muzika sluša, muzika, a ne da se gleda. Muzika se pravi. I ja muzika, pravim muziku. Ne, kad ocenjuješ ja pravim muziku, muziku. Kad ocenjuješ muziku, onda slušaš, ne gledaš. Dobro. Muzika se sluša, kandidat se gleda. Maro, izvoli. Amna, imaš... Amna, ja sam. Imaš tu... U pravoj žiri bilo je problema sa intonacijom i sa gađanjem tonova, ali aj se sam, malkice samo ono saberi i izađi spremno u baraž, please. Svetlana? Pa što da kažem, sem da si trebao da dobije šesticu, apsolutno svih šest i apsolutno i stojim iza toga što govorim, ali imamo dobar repertoar, odlična ti je druga pesma, borimo se muški, borimo se tokom cele sezone i sad se borimo u baražu. Srećno oboma. Hvala. Jel imate nešto da dodate? Nemate ništa. Dobro, svakako vi ćete pevati još jedno večero u tom kilometarskom baražu. Ali dobro, moramo da pređemo dalje. Naravno, jako se teško dobija taj šesti glas, a rekla bih i taj sedmi koji vas dovodi do finala. Prema tome morat ćete da se potrudite mnogo, mnogo više za finale emisije Zvezde Grande.